Šta piše? Piše da ćeš ovdje biti jeban ako ne dođeš za 15 minuta, jer si blizu jako. Da. Pičko, što si ćutao, pičko? Što si ćutao? Ajde, dođi da ti pomogu. A što si ćutao? Ajde, dođi ti. Pa gdje si ti, ajde. Ajde, dođi. Ajde ti snimi ovako ako smeš. Ne, pičko, pa ja već slušaj. Jebem ti majku čoravu. Kristinice, alo? Kristinice. Tranzistore, ja nemam žensku sliku. A tranzistor, što si se ustro ako sam tranzistor, pičko jedna, a da te ne ispucam, a pičko? Aladine, ajmo, znam gdje Boris Simonović stanuje, ajde dođi za mene, ti ćeš da ga biješ. Ajde, evo. Neću ja. Je li pedercino mamut jebem ima da ti sečem glavu za ovo što dižeš čovjeka? Ajde, pičke. Ja ću da te bijem lično kurac u decu sad. Sad ću da krenem mamut jebem sa moj dan komadi. Kreni, ja znam gdje stanuje. Sad ću da napunim džip da gubijem Kristine, decu mu jebem u pičku. Samo kreni, evo čekam te ja. Jebem mu Vojislava Ilića. Ima da se pojaviš, čupaću ga iz sobe, dece mi ne pričaju. Alo, bre, mene štiti Vike Zemunka, ste biti normalni. Pušit ćeš mi kurac, ona udara apertukat, alo. Jebaću ti semu, pičku, pedero. Nemoj da mi vređaš, alo, nemoj da mi vređaš. Krv ću da ti pijem zato što si podigao čoveka za ovo, zapamti, krv ću da ti pijem. Ti znaš kako bije moje Vike Zemunka. Jebaću ti decu, krv, unučeću da ti jebem. Kristijane, pošto podržavaš da psuje deco, jebem ja tvoje deco, Kristijane. Ti si za uheljom krenuo. Ja ti jebem decu, Kristine, pošto podržavaš Aladina da mi vređe decu, ja tebi jebem decu. Za 5 dana te snimam kako si izvinjavaš moje deci. Ne, ja sam tebe snimila, pičko. Evo ti je pičko. Ja sam tebe snimila, pičko, čorava, majko ti mrtvu jebem. Ajde, pičko, ajde, pičko, jebem ti mrtvu majku, ajde. Ajde, jebaćeš ti. Odneću parče mesa ću da ti otkinem i odneću moje majci. Pusti te lovačke priče, ustate jebem, pičko jedna. Alo, ljudi, a slušajte ovako. Ajde dođi Kaluđerica Đure Veselinovića 46. Ma kaki, samo izađi i snimi to. Ajde pičko. Evo, sad ću da ti snimim. Evo, ja sedim ovdje do 6 minuta. Ajde, pičkice. Gledajte ljudi na pumpi kako sam ga nahvatala pička jedan. Gledajte kako je čuto. Ajde, kurvo, ajde. Gledaj. Ajde, gospode, šta je to? Pa šta je to, budalo? A, pičko jedna. Ja sama dama, a vi... Popušila nam kurca. Koliko vas je bilo, pičko jedna, priznaj majku ti jebem. Da, mi smo se usrali od tebe. Pa normalno da si se usrao, zato što znaš. Gledaj, siso, gledaj. Zato što znaš, ba ne, ti si pička, upravaš da te jebe, Kristina, ti si nasilnik, ti si smrad. Evo, nisam silovo muškarca, tebi ću da guram bejsbolku. Slušaj, Kristijane, jebem ti decu, Kristijane. Vidjet ćeš, kao uhilja ćeš da dobiješ. Jebem ti dete, Kristijane, jel hoćeš da dođem da ti jebem dete? Daj mi adres. Ajde, pa dođi, evo, vidi da sam, gledaj. Ajde, dođi ti dovedi dete. Ajde, pičko. Ajde, pičko, matora, ustate jebem cigansko. A gde pičkice, kad ti ne smeš, kad ti Ajde, pre, kako ne smem, kad ti dođem, snimim te, pičko, ja te snimim. Ajde, Đure Veselinovića 46, aj, pičko. Ma nemoj da lažeš, kad ti znaš da to nije. Pa nemaš muda, pičko, jedna, tako reci, jebem ti oca mrtvog. A ti jedeš govno, nemaš muda, dođi. Pa si tražio moju adresu, devojčice? Dođi, pičko, a što si se usro ovako kad sam te snimao, jeli, pičko? Pičkice. Jeli? Ajde, ako smeš dođi. Pa da mi zoveš Murio, ne. Upali kameru, pičkice, izađi i snimi svoju adresu, ajde. Ajde, pičkice, ko ja? Slušaj ovako, slušaj, pičko, sutra šaljem baki prasetu ovako da te objavi. Kako sam te snimao, pičko jedan? Kako sam te snimao, da te obrukam? Jebem li ti familiju? Ja te snimao, pičko jedan, sad sam pokazao svima mami. Evo, gledaj ovako, ovdje ima koliko, 1,1. Ljudi, evo, kunem vam se po cenu 40 godina dobije. Ovog dečka ću snimiti za najkasnije 10 dana. Ne, ovo odmah dođi. Brate, za 10 dana kako puši metlu koju kako ćemo sam te mu zvali u gurati u zatvoru, Kristinica, pičko? Šta je, pičko, nemaš muda, a? Za 10 dana si moj, brat. Nemoj, aj sad da se nađemo. Pa dođi, pički, evo ti. Ajde, pičko. Evo. Ajde, nije što si se ustro kako sam te snimao ovako, čekaj da ti pokažem opet, stani. Evo. Stani da ti pokažem opet, pičko jedna, kako sam te snimao, jebem ti majku mrtvu, evo, gledaj. Učenja. Gledajte, ljudi. Gledajte ljudi na pumpi sa par ljudi, pun auto, ja prilazim, kažem,
čekamo, ta se pička neće pojaviti uopšte. Zapamtite od danas jedno, kogod se ovako bude ponašao, koske ću mu lomiti jednu po jednu, nalazit ću vas ispod zemlje i lomit ću vam koske, kos po kos, da znate to. Znam da je Boris, znam sve, brate, saznaćemo za 2 dana gde su, šta su i... Bite, pazi, znamo i mi prezime i otprilike gde živi, sad ćemo mi da rešimo to. Ma ne, nego on počeo nešto da, kao proziva Aladin, tu se usro nešto, znaš. I ja kažem, boli mene kurac što te Aladin proziva indijancu, mislim se, ženetino. I ona jednom prebacio i kao psuje nešto, kao ono, debilni, brate moj. Kako? Pa dobro, za decu i za oca, mrtvog i majku, znaš šta ide, brate, kao uhelja. Nema koje čuške, to ide po 6-7 sati njiva, zna se šta, gde ide, brate. Pa budala, bre, to su ti TikTok degenerici koji kada dobiju dobre batine više ih nema. Viš kako se učio to kengur. Ma budala, bre, kako. Mentalno poremećeni. Sisa. Pa nema, evo sedim, brate, ovde. Kaže, izađi, pokaži adresu. Ja evo stojim već 20 minuta ovde. Nema, on je tu, znaš gde? Ma kaka on je, znaš gde je od danas? U Papua Novoj Gvineji, on zna. On tačno zna šta, kako je prošao uhelja za to.